Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u još jednu promenadu. Kada je današnja emisija u pitanju, bit će vezana zapravo za kulturu u celosti. S jedne strane pričat ćemo o događajima vezanih za Valjevo, vezanih za kulturne dešavanja, a s druge strane pričat ćemo o umetnosti kao takvoj, odnosno koliko je pisanje pesama jako važno za sve nas, šta je ono što nas je danas servira, da li ćemo iz generacije u generaciju slušati sve ono 70. 60. 80. gde nećemo moći da kažemo za jedno 20 godina da je neka pesma bila dobra ili nije. Da li smo u instant vremenu gde hitovi kao i sve ostalo budu dobri za jedno leto i sve one druge stvari vezane uopšte za muziku, za aranžmane i sve ono ostalo što bi vas moglo zanimati. Tako da ostaćete uz nas i čućete zaista dve sjajne priče. S druge strane, naravno, uz mog kolegu Miku prolazite kroz sportska dešavanja, a onda se kasnije ponovo vidimo da prelistamo naše rubrike, naše tri rubrike, dakle, stare zaboravljene reči, mudrolije sa Twittera i novu, dobro, više nije čak ni nova, bonton koji vam se jako dopao. U svakom slučaju, ostanite uz naš program, vidimo se za koji trenutak. Direktor Valjevske opšte bolnice Zoran Đurić najavio rekonstrukciju ove zdravstvene ustanove koja podrazumeva tri faze. Prva faza rekonstrukcije zasniva se na saniranju fasade na svim zgradama, popravci i zameni prozora i popravci krovova i oluka. U drugoj fazi bit će renovirana unutrašnja zgrade, odnosno struja, voda, zidovi, liftovi, led, svetla, centralna klima, dodatna ventilacija u operacionim salima. Ta će faza rekonstrukcije potrajati nešto duže jer za samo projektovanje treba oko 9 mjeseci. U trećoj fazi rekonstrukcije tražit će se najbolje rješenje za grejanje bolnice. Plan je da se bolnica pretežno greje preko toplotne pumpe koja bi bila postavljena na sadašnjoj bušotini u širem krugu bolnice, stoji na sajtu grada Valjeva. U sportskoj rekreativnoj zoni Lajkovca u toku izgradnja zatvorenog plivačkog bazena, objekta koji nedostaje ovoj opštini koji je dugo najavljivan. Prilikom obilaska radova predsjednik opštine Andrija Živković izjavio je da su unutrašnji radovi u završnoj fazi da će objekat biti završen do kraja maja. Posle izolacije sledi postavljanje keramika, zatim izgradnja trafostanice i kotlarnice. Privodi se kraj instaliranje mašinske elektroopreme ispod prizemnog nivoa. Objekat površine 3000 kvadratnih metara sadržat će veći bazen dimenzija 33x25 metara i dečji dimenzija 25 puta 8 metara uz prateće sadržaje. Jedna strana hale moći će da bude otvorena i povezana sa spoljašnjim ambijentom. Vrednost investicije je preko 235 miliona dinara. U sredu 14. februara od 19 časova u koncertnoj sali Muzička škola Živorad Grbić održat će se koncert srednjoškolaca ove obrazovne ustanove pod nazivom O ljubavi na naš način. Sat vremena kasnije, Valjevskoj publici će se stand-upom u velikoj sali Centra za kulturu predstaviti glumac Nikola Đuričko. Sedmočlana ekipa plivačkog kluba Valjevo, predvođena trenerom Vladimirom Boškovićem, proteklo vikenda učestvovala na međunarodnom plivačkom mitingu Velež Kup koji je održan u Sarajevu. Konkurenciji 470 plivača iz 28 klubova iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije, najbolji plivač Valisa na ovom takmičenju je bio Simon Stefanović sa osvojene dve zlatne medalje i jednim trećim mjestom. Simon je bio najbolji u svojoj kategoriji u disciplini 50 metara, dok je drugo zlato osvojio u disciplini 100 metara slobodno, a treće u disciplini 200 metara slobodno. Jana Tomašević je bila najbolja u disciplini 200 metara delfin, a u disciplini 100 metara delfin je stigla do drugog mjesta. Anđelija Damjanović je na ovom takmičenju osvojila tri srebrne medalje u svojim disciplinama i to 50, 100 i 200 metara prsno, dok je Anja Radojević zabeležila isti uspeh u svojim disciplinama 50, 100 i 200 metara leđno. Milica Ristić u disciplini 100 metara leđno u svojoj kategoriji stigla do trećeg mesta. Dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Na početku sam i najavila da će današnja emisija biti vezana za kulturu, pre svega za opštu kulturu kod nas, odnosno šta se dešava, kakvi su to kulturni događaji koji nas očekuju, šta je ono dobro što je prošlo i naravno što treba prepisati da u budućnosti budu nekakvi događaji koji će pre svega biti jako dobro ispraćeni i na kraju krajeva koji će naširoko davati lepu sliku o gradu Valjevu. Danas sa nama je član gradskog veća zadužen za kulturu, Dejan Bogojević. Dobar dan i dobro mi došli, nismo se dugo videli. Dobar dan. Evo da krenemo od samog početka, koje su to upečatljive, odnosno koja su to upečatljiva događanja koja su bila u Valjevu u proteklom periodu koja vredi pomenuti, a nismo to stigli da uradimo na vreme? Pa da, imalo ih je prethodne, da ne kažem ove godine, imalo ih je stvarno u nekom, ja mislim, većem obimu nego prethodnih godina. To je prosto tako, ali
pored, da kažem, ovih na koje smo već navikli, odnosno tradicionalnih, redovnih manifestacija, jazz festa, tešnjarskih, šta još što ima, ima tu dosta toga. Bilo su i neke nove, da kažem, i one su svakako privukle veliku pažnju i, da kažem, razvijaju se na jako nekom visokom nivou. Pomenut ću nekoliko, recimo imali smo prvi internacionalni art fest koji je okupio umetnike iz Valjeva, pre svega i afirmisane, ali i decu, odnosno srednjoškolca i decu. Da, koji su na tom putu. Koji su na tom putu i koji su vrlo rado došli da učestvuju u svemu tome i govorili neke svoje prve ili već stihove, kratku prozu i tako dalje, i učestvovali su u tome i to je jako lepo. Imali smo umetnike iz inostranstva, što je također jako, jako dobro zbog svega, zbog povezivanja, razmjene iskustava i svega ostalog. Tako da taj festival se pokazao da je opravdan i ove godine će biti po nekom dogovoru od 31. maja do pa 4 dana. Potom će trajati taj festival gdje će se uključiti još veći broj naših sugrađana, mislim na ljude koji stvaraju, ali i one koji vole umetnost. Treba reći, ono što je jako interesantno jeste da uvek je bilo pitanje, na primjer, kada će se dogoditi, odnosno kada je početak jazz festivala, kada je početak tešnjarskih večera. Uvek se taj neki datum lomio i nikada nismo mogli na pravo, odnosno pravo vrijeme da saznamo kada je to, međutim sada je to, u tome nije slučaj, već se zna unaprijed. Pa nije, evo to se, znači, već savjet formiramo, znači, i bit će, kontaktiramo sa ljudima, umetnicima, iz, pre svega iz našeg regiona, ali naravno i dalje. I mislim da će to biti jako dobro i ove godine. Nema razloga, ne bude, samo može biti bolje nego prošle godine. Jeste sada definisali od datuma preko toga kakav će biti koncept konkretno tešnjarskih večeri? Da li će to biti ona skraćena forma? Da li ćemo odvojiti neke među događaje od glavnih događaja ili kako već? Evo, kao prošle godine to jeste bio donekle slučaj, ali ne baš najbolje odrađen, to je Valjevsko kulturno leto. Ove godine će grad, odnosno Centar za kulturu u saradnji sa gradom, napraviti dinamičniji program za kulturno leto i s time će rasteretiti opet na neki način tešnjarske večeri. A dati ujedno i uvertiru. Da, neki uvod. Mada svi žele da se pojave, kako da kažem, svi ljudi iz grada koji se bave muzikom, književnošću, svi žele da budu u tom programu tešnjarskih večeri, ali naprosto je nemoguće. Tako da kažem, ovo kulturno leto daje više šanse da se oni na bolji način i što reprezentativnije prikažu, da imaju, što kaže, svoje vreme, da imaju svoj termin, da to ne bude preklapanje i ostalo, o tome smo govorili već i govorimo stalno. Tako da tešnjarske večeri će sigurno biti, znači, prve nedelje avgusta, to je negdje odstavljeno kao dogovor, mada, kažem, još nismo imali naravno ni savete, ni to nismo, ne možemo potvrditi tačno, ali, kažem, govorim za ovo... Da su prilike nešto u... Da, i to će se vjerojatno ustaliti, jer nema razloga da se sad svake godine menjaju datum i tako dalje. Znači, nevezano za prognozu? Pa, ne vredi, to kao... Ne vredi, prognozu, naprosto, evo vidimo po ovom vremenu sada da naprosto ne možemo biti sigurni, nema snega uopšte, tako da i to, kad će kiša, kad će, mislim, ne možemo gledati na to, jer ipak planiramo dugoročnije. Tako. I nema potrebe se opterećujemo tim stvarima. Dan zaljubljenih, da li se nešto dešava? Da li ima nešto organizovano? Pa ne znam, sad zatekla sam vas pitanje. Da, nisam mislio da ćemo to pominjati, ali ne znam. Najpoštenije da kažem ne znam za to. Dobro, a šta se dešava sada u narednom periodu? Uvek znamo da su januar i februar malo tanki, svi su umorni, retko kad se šta događa. Kakva je sad situacija za ovaj mjesec? Pa jeste, januar i februar jesu mjeseci gde obično se sumiraju oni, da kažem, rezultati koji su bili prethodne godine, prave se planovi i uopšte u radu i Skupštine i Gradskog veća su na redu analize prethodne godine i
plan svake ustanove za narednu godinu. Tako je prosto definisano. Definisano je tako mora da bude. Ne, nema tu ništa, to nije postavljeno. Od sada već kreće dosta toga. Ono što po meni treba pomenuti jeste da smo prošle godine imali jako uspešnu duše u decembru, ali nema veze, uvek bi to trebalo i da bude neki kraj godine. Bolje bi bio svakako novembar i ja mislim da će ove godine biti u Narodnom muzeju. Ove godine je grad, znači ja govorim sad o tome šta je grad uradio, znači je obezbedio novac za izložbu paljskih likovih umetnika. Znači, naprosto to je bio skup radova 26 umetnika, mislim, zaista značajan broj, značajni autori i bila je jedna predivna izložba, odličan katalog je urađen, znači sve to treba, znači i novca, ali treba i nečeg drugo. Tako da i tu smo se dogovorili da to bude naprosto stalni događaj. Znači svake godine valjski likovni umetnici imaju jednostavno, da kažem, svoj termin, reprezentativno izložbu, katalog na onom nivou kataloškom kako treba da bude i sada je na njima da se jave ko želi, ko ne želi, ko ima nove radove, ko nema, znači već je to druga priča, ali naprosto da imaju, jer znam, uvek smo bili u toj priči da nikako valjski umetnici, odnosno sada u ovom slučaju likovni umetnici, nemaju svoj prostor, svoje vreme, imali smo u stvari prošle godine, imat ćemo naravno i ove godine i to je nešto što će takođe postati, da kažemo, tradicija i treba da bude. S tim što, recimo, juče sam bio u Šapcu pa sam razgovarao sa kolegama, oni imaju udruženje koje jako dobro funkcioniše, likovnih umetnika, imaju jako lepu scenu, međutim, kod nas udruženje i ne postoji. Sad bi to trebali, mislim, trebalo bi oni samostalno se oko toga dogovore, normalno. Ali to nije prepreka da se ne prave tako neke stvari. Dakle, u suštini od marta nam kreću ti neki... Pa tako negde, znači da. Događaj. Da. Dobro. U suštini obrnuli smo sve teme vezane za to. Ono što još treba naglasiti jeste da ćemo, dakle, uz kulturno leto, Tečanske večeri, imati dobro organizovani jazz festival. Da. Jeste. To je već... Skoro pa gotovo. Pa da, i to je blizu, da kažem. To je relativno blizu. Po tome smo i kao grad poznati na neki način, jesmo na neki način. Šta je znam, ima, sad ne govorimo o radu nekih udruženja i tako dalje, to ne spada u domen grada, ali naprosto i treba pohvaliti i udruženja koja postoje kao nevladne organizacije. Koje su samo inicijativno krenuli. Da, koji rade i koji konkurišu. Evo sad je aktualan konkurs za projekte u kulturi i naravno svi imaju pravo da konkurišu, da svoje predloge daju. Uvek se tu izaberu dobri, solidni, nekad i malo bolji, nekad ne baš, ali sve zavisi od trenutka, ali kažem, trude se te komisije, zaista je sada procedura daleko teža da se to sve organizuje, potrebno je dosta komisija, nema kao pre jedna komisija pa određuje sve, znači, tako da kažem, dosta ljudi sam čuo ovako da su konkurisati, da će konkurisati i tako dalje, odnosno druženje, jedno tu imaju šansu neku da neki novac dobiju iz budžeta grada, on je veći nego prethodne godine, tako da ja vidim tu neki pomak, nije to sada revolucionarni, ali zaista vidljiv i da kažem, rukovodstvo grada stvarno tome vodi računa, jer mi nismo ostali, da kažem, ali i to je za grad dovoljno, mislim, da imamo i jazz fest, tešnjarske, kulturno leto i to je dovoljno, ali, kako da kažem, toliko toga se dešava, recimo, evo, pominjen centar za kulturu, pominjen muzej, recimo, u centru za kulturu je bilo izložba na izložbu, ali te ne je bilo jedan period da naprosto samo se menjale izložbe. Znači, izašli ljudi, to je jako dobro. Ne zbog broja, nego zato što su izašli ljudi u susret umetnicima koji žele da se naprosto negde predstave svoj rad. Tako je, i na kraju krajeva i stvorili naviku drugim, znači u publici da dolazi i da se nešto uvek dešava. To je zaista odlično, a isto sam, recimo, ja na veću gradskom veću zamolio, odnosno dao neku inicijativu da
se i Trnavac malo okrene, otvori, okrene ka... Ka svim tim... Ka ljudima i... Da. Pa da, ka svim tim, da ne ostane ono... Njihov koncept je okej, okay, znači nije problem imati inostrane goste, to je jako lepo. I to je ovaj... kao kažem, i dobro za... Dobru promociju na sami, mislim, pa da čitavog grada. Pa da, dobru promociju grada. I drugo, mi vidimo umetnike koje ne bi ni videli radove i tako dalje. Imamo malo širi uvid, ali je to neophodno i to sam ja negde i tražio i negde podneo neku molbu da ipak i Trnavac od ove godine krene ka otvaranju. Mislim da to imamo pravo da tražimo. Prvo, mi smo osnivači, mi grad Valjevo osnivači i finansijeri svih ustanova kulture sa NTM i Trnavca i naprosto bi trebalo da se, ne mnogo, par izložbi, sasvim dovoljno, ali dobrih izložbi u onom prostoru koji je zaista lep. Znači, tu taj njihov redovan, da kažemo, program ne remeti. Znači, oni imaju 4 izložbe inostrane, ali ima daleko prostora više, da bude više izložbe. Znači, naprosto, na tome se radilo i mislim da je prošla godina zaista bila fina. I da ne zaboravim, naravno, jako bitna stvar za naš grad je bio Strip Fest, koji je prvi put organizovan ove godine, gde su ljudi koji su došli iz udruženja stripskih umetnika iz Beograda bili zaprepašćeni, oduševljeni, pre svega brojem, ne brojem samom količinom radova, nego kvalitetom, gde se javila značajna imena, ne samo iz domaćeg, nego, da kažemo, iz svetskog stripa, gde je to odrađeno na jedan zaista profesionalan način, gde je Valjevo pokazalo koji ima tradiciju u stripu i treba ponovo da se vrati na tu mapu negde. Tako da će ove godine biti organizovan, ja mislim, još uspešniji taj drugi, da kažem, sad po redu. Znači, dosta se toga pokrenulo, zaista dosta, i nastavljamo dalje da radimo. Tako je, bit će prilike, naravno, o svakom segmentu da pričamo. Dene, hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu, u svakom slučaju mi se vidimo već u narednom periodu. Vidimo se, hvala. Dragi moji, dakle, čuli ste, dobra godina za nama, a čini nam se da kada imamo dobre planove, odnosno kada na vreme krenemo da planiramo, onda je realizacija nekako dođe lagano i ne bez ikakvog opterećenja. Tako da, u svakom slučaju, period pred nama je vreme kada ćemo videti šta se to dešava, ko će nam to doći u Valjevo, ko će iz Valjeva otići sa dobrim raspoloženjem, dobrim utiscima, a svakako mi imamo šta da ponudimo. Idemo na kratku pauzu, nakon toga dolazi drugi gost. Evo, dragi moji, kao što sam rekla, vraćamo se u studio. Današnja tema takođe jeste vezana za kulturu, ali pre svega za umetnost. A mog gosta ćete sada u totalno drugačijem svetlu da vidite. Do sada uvek smo pričali o tome šta se dešava u Valjevu kada je kultura u pitanju. Međutim, današnja tema biće vezana za njega samoga, odnosno za ono što on radi i po čemu je manje ili više poznat. On stalno izbegava o tome da priča i ne voli da se hvali, ali smo ga uhvatili jer mi to tako moramo i hoćemo, tako da ćemo danas pričati o umetnosti koja se zove pisanje pesama i pisanje muzike. Miloš Smiljanić je danas sa nama, direktor Centra za kulturu, ali danas tekstopisac. Dobro mi došli. Hvala, Majo, hvala ti na lepoj najavi. To je tako. Jel se dešava vama onako sedite i sada pišete, pa onda zagužavate papir pa bacite, pa ne valja, pa onda opet? Ili mora da bude posebno raspoloženje, veče da bude, ili kako to već ide? Ne, ljudi malo mistifikuju te stvari. Naravno, ja to posmatram i kao neku vrstu posla. Na kraju krajeva to jeste posao. Naravno da ne može da se piše svaki dan, naravno da ne može u svim uslovima. Ja imam tu neku svoju komoditet u polu ovako ležećem stavu, laptop, neka tišina, neka atmosfera koja meni odgovara i radim. Milion puta mi se desilo da sam dok sam pisao rukom po cepu papire, sad mi se stalno dešava da neku pesmu koja mi se učini čak i dobra uveče, ujutro kad ponovno, pošto ja uvek ostavim samo izbrišem, da jeste, izbrišem, i to je negde normalno. Kamo sreće, ja sam toliko talentovan da mogu da pišem svaki dan po jednu, ali ja negde volim neki svoj
lični komfor, na kraju krajeva zato i živim u Valjevu, jer kad bi bio u Beogradu mnogo više bih posla imao i mnogo više radio, ali nekako ja ovdje volim da dišem i nekako se tu najbolje osjećam, a nekako čovjek mora da po meni da ima meru. To je najvažnija stvar je rasporediti sebe, ne ispucati se na brzinu, pa presušiti. Nekako, ono što ja volim da kažem, ne smiješ da budeš gord. Ne smiješ da se igraš sa talentom koji ti je Bog dao, nešto potencirajući ja. Jer nikad se ne zna kad se bez tog talenta može ostati. Na kraju krajeva ima milion primjera. Ja uvijek pomenem Boru Čorbu, koga ja obožavam, koji je sve vremena pisao šta hoćete, ili Johnnyja Štulića, sad ne mogu da naprave ništa. Prosto treba sebe rasporediti, treba raditi koncentrisano i treba raditi posvećeno. I naravno, radi se svakodnevno, u prilikama kad se može ili ne, ali u kontinuitetu. Znači, to da sad ja nešto specijalno hoću sad da pišem pesmu, osjeti se to. Kao što ustanem subotom, ja volim da čitam puno. Subotom nekad ustanem, mogu sam danas čitati knjigu. Ceo dan čitam knjigu, ništa drugo ne radim, ja ceo dan čitam knjigu. I nekako, tako isto. Ja kad pišem knjigu, ja pišem po ceo dan. Znači, ne mogu da pišem ono kao, sad ja dođem kao na posao pa nešto pišem. Ili dođem sad s posla pa sad ja tu nešto, ajde malo ću. Mogu ako krenem sad da radim i da završim u dva. Znači, jedino tako. Znači, to sad, kao ljudi kažu, ja čitam, pročitam 10 strana pa zaspijem. Pa ja ne mogu da čitam 10 strana. Neću da uzmem knjigu za 10 strana. Tako da kažem. Ono što je činjenično stanje danas da imamo, mi slušamo, ja evo recimo slušam pesme iz vremena kada se uopšte nisam rodila. Da. I masa ljudi tako, masa ljudi to znaje zato što su to kvalitetne pesme. Da. Sada imamo situaciju gdje se to niže svakog dana i čini mi se da oni, da ne imenujem tekstopiste, koje znamo mi koje, evo ti 5000 evra, napravi mi hit. I kao važe i sutra će ti biti gotov. Kako? Mnogi tekstopisci rade tako što od nekih anonimnih pisaca kupuju sveske za 100-200 hiljada evra, pa onda kradu od njih, prepravljaju to i to kaleme. Ta priča, treba mi hit, to je vrlo skupa kategorija, jer ja kad bih znao da je pesma hit, ja bih tražio 10.000 evra. Rekao, slušaj, daj ti meni 10.000 evra. Garantujem da će biti. Jer jedan hit, i ovdje čak i ako to nisu svjetski standardi, tebi može ozbiljno da krene karijeru i da ti sa nekih 100, 200, 300, 500 evra, koliko radiš za večer, jedan put za 3 mjeseca stigneš do 5000. Znači, ono što sam i neki dan pričao, nije ni korektno da mi svoj talent, svoje znanje dajemo, ustupamo nekom za džabe, a da taj posao to naplaćuje. Ja sam puno u Valjevcima, skoro svima koji su radili i radio iza džabe i naravno i pomagu i drago mi je da sam bio u prilici da sarađujem i sa Bebama i Milanom i sa Željkom, ne znam. Radio sam i Boran iz Valjeva i sa Salom Filipovićem sam sarađio. Znači, jako mi je drago da mogu da pomognem Valjevcima, ali to je ta neka vrsta pomoći. Ali ako vi radite sa zvezdama, sa ljudima koji uzimaju 4-5 hiljada za večer, pa zašto bi vi onda njima radili i za 100 evra i za 500 evra kad oni to što vi njima naplatite uzmu za pola sata svirke i plus je to nešto što ste vi radili. Tako da, to je dugoročno, otprilike obrtno. Jeste, pa mislim ima ljudi koji naprave tu jednu pesmu pa žive 10 godina od nje. E pa to hoću da pitam. Kako, evo, konkretno pesma koju ste radili za Sašu Matića i Severinu je dosegla ozbiljan uspeh? Pa jeste, ne znam, 27-8 miliona na YouTube-u. Ja malo pre sam rekao, ja nisam malav nešto, ni na pare, niti mi je toliko stalo da sad imam tolike preglede. To naravno prija i naravno prija kad radite za Joksimovića, kad radite za Severinu, kad radite za Sašu Matića, ne znam, Seku Aleksić, koga sam rekao, ok, band, ne znam, Gile Amar, sad ovo posljednje nešto radi. Naravno da to prija i naravno da prijaju ti milijonski pregledi. Ali suština je nešto drugo. Ako vi napravite dobru stvar i date dobrom pevaču,
onda ste dobili ono što ste tražili. Ceo paket. Mnogo dobrih pesama ima koje se ne čuju. Pevaju ih neki anonimusi koji nemaju pare da izguraju celu tu priču, jer ljudi kad gledaju finalni proizvod na televiziji i vide spot, oni kažu, jemo te, ovaj snimio spot. A to košta. Košta prvo pesma, košta studio, košta spot. I onda neko, kad ozbiljno ulaže u tu priču, uloži 10, 20, 30 hiljada evra, samo jednu pesmu. Kamo sreće da ja toliko zarađujem. Ali oni koji vladaju estradom, oni uzimaju 50 do 100 hiljada evra za album. Prosto kaže, hoćete 8 pesama, od 50 do 100 hiljada to košta. I to je ona varijanta, sad mi daš pola para, kad završimo posao, daš mi, znači unapred, da počnem da razmišljam o tebi, daješ mi par. I to tako fercera. I kažem, to su već ozbiljne pare i od toga može da se žive. Ja, i ovo kako ja radim, to je više onako da mogu da zaradim neki dinar, da odvedem porodicu na more, na neko zimovanje, da im platim. Viškovi. Jeste, da prosto sam rasterećen toga i meni je to sasvim dovoljno. Ja moram da kažem, i meni i moje porodice to sasvim, znaš, nisam malo sad da kažem kad bi ja zaradio 100.000, pa ne znaš ništa bi radio sa 100.000. Mislim, ono, mogu bi da kupim neki stan, ali imam kuću, šta će mi stan. Tako da ne razmišljaju si tako. A šta mislite o tome da ovu eru sada u kojoj živimo, imamo nekakve MC-eve, imamo neki autotune, imamo nešto nerazgovetno, a međutim kada se pročita ta neka pesma, to donekle i pristojno, pristojne su reči, nije to ništa bez veze, međutim naprave, ceo aranžman bude da tebi to bude samo za diskoteku i da ti nećeš svakako doći kod kući posle ručka sedeti i pustiti to da slušaš kod kući. Pa, nekako... Izvinite što vas prekidam, ali i pevači koji imaju dobar glas su pobegli malo ka tome da se ubacuju u autotune. Zato što su to trendovi, zato što mladi to vole i to je za mene sasvim normalno i opravdano da ljudi malo podilaze publici na taj način. Ja sam, kažem, ta generacija koja se bliži 60. pa sam imao veliku sreću da odrastem uz kvalitetnu i svetsku muziku, a i domaću muziku. I nekako imam drugačije standarde, ali mi ne smemo da prenebregnemo to da je 21. vek, da se standardi menjaju, da se ukusi menjaju, da generacije koje dolaze hoće sad i odmah sve, da mnogo manje čitaju nego što smo mi čitali, da se mnogo dublje unose u neke stvari nego površno preskaču jer je sad Google tu pa mogu da izguglaju. I onda naravno, ne možemo mi sad reći ne. Toma Zdravković, obožavam Tomu Zdravkovića. Toma Zdravković je najveći i juče sam rekao, verovatno uživa gore na nebu kad vidi koliko se i danas sluša. Ali mora da postoji i Ceca, mora da postoji i neki novi klinci koji dolaze i to je negde normalno. A na publici je da proceni šta će slušati ili neće. Ja kući ne slušam privatno tu muziku, jako radim za te pevače. Zna se, meni klinci idu muzičku uz klasiku, to je muzika moje mladosti, to je XU, ona varijanta od Smaka, Skloništa, Vajka, svega onoga što smo slušali. I to klinci moji slušaju. I oni znaju svaku pesmu EKV-a, znaju Lebi Sol, prosto oni barataju s tim. A opet kad dodu tamo na rođendane, na druženje, onda je tu i Karleuša, onda je tu i Ceca, onda je sve ostalo. I mislim da je to negde... I najnormalnije, svako od nas to treba da upije na svoj način. Sad, neko stvarno sluša tekst, pa mu je važno. Nekom nije važno, popije tri piva, podigne ruke, nije mi to nikako peva. Ja nisam tu dobar govornik jer ja odem na svadbu, pa ako mi se muzika ne svidi, ja odem. Nije da mi se ne svidi neko, ako mi pravi buku, prosto ja to primećujem. Ali evo imamo jednu situaciju. Mi u Srbiji činjenično stanje da nam je turbo folk ili što neki kažu turbo džihad ili ne znam ovo, ne znam ono. I sad mi smo u stanju da pokrademo, uslovno rečeno, pesme od Turaka, od Grka, od ne znam nijakoga, sve ne. Međutim, takva muzika koju mi ovdje imamo kao turbo folk ne prolazi recimo u Hrvatskoj. Pa... To je sad pitanje. Ja imam neke informacije sa druge strane. Oni, njihovi mediji su apsolutno zatvoreni za naše pevače i oni to zovu cajka.
Hrvati kažu da. Cajka, sve što je što učeno narodno je cajka. Ali ja znam puno bendova koje sviraju svadbe po Hrvatskoj, znači Mačak, Miša i od tog tipa. I znam, imam informacije jer imam nekih prijatelja tamo koji naravno slušaju Miroslava Ilića, to gori sve, koji slušaju sve, Ceca im je malo problematična zbog Arkana, ali i nju slušaju. Hoću da kažem da kod njih nema na medijima to, ali kao i svugde, sve ono što ti zabranjuju... Ti to hoćeš još više. Jer danas YouTube je prisutan svugde, ukucati Ceca i onda izađe novi album, skineš ga i slušaš ga kući. Oni imaju, Hrvati su drugačije postavili priču, Hrvati su uspjeli da urede i svoju estradu i ta njihov Sokoj, ja sad ne znam tačno kako se on zove, jer ja znam da su autorska prava i ostalo kod njih odavno već na ceni i da stvarno ljudi koji naprave 2-3 hita mogu sasvim pristojno od toga da žive. Kod nas to još uvijek nije slučaj, kod nas je opet ono burazerski, ako ja uđem sad u komisiju... Na divljaka. Ako uđem u komisiju, onda ja guram moje pesme, pa uzimam pare, ako uzdiš ti, onda... Ali je fakat, kažem, da muzika stvarno je nešto što nema granice i meni se puno puta dešava da tako listajući nešto, tamo neku čujem arapsku pesmu ili ne vezam, iz Bangladeša. Uopšte ne znam šta čovjek peva, ali vidim da je jeca i mene i to... I jeste, tako, jeste. I mislim da je tu muzika, u stvari to nešto što je iskonsko u čovjeku i što ako imaš emociju, onda ćeš dositi. Ako nemaš, onda ti je sve jedno. Onda je buka, jeste i imamo sad i ovu pesmu Pukni Zoro, za koju su svi mislili da je stara ne znam koliko. Međutim, Magnifico je radio. I Braja malo s njim. Pa, mislim, to kad se potrefi, kad se uklopi u to i onda jedan put sad proroci. Kaže, to je bilo 914. Jeste, izvučeno. Mislim, odmah neki pametnjakovići tu sad dođu i iznose svoje sudove. Pesma je sigurno dobra i pesma će sigurno ostati i imala je sreću da je bila u Montevideu. Da znam i ekipu koja je snimala, naravno Miloš Radovanović je pevao, ali ta ekipa koja je svirala u Montevideu, ja sam s njima radio radio sam Ranjena Gorla i Grehine Majke, onda sam ja preporučio njih i oni su odlični. Ona je prosto legla u tom trenutku, ima veze, evo mi smo sad u vreme prvog rata. I to je se poklopilo. Sad se poklopilo, a ona je mogla isto tako proći da... Neopaženo. Tako da... A imam jedno još pitanje jako važno. Na početku ste rekli da ste se stacionirali u Valjevu i da je to vama godi i to vam je super. Međutim, kako kažu ovi, ne možeš u Beogradu, odnosno generalno u Srbiji. Postoji ta neka muzička mafija, odnosno tekstopisci, koji ti prosto zabrane, oni su samo, oni mogu da pišu. Da li ste imali nekakve neprijatne situacije? Ne, ja moram da kažem, ja sam imao puno sreće u životu. Ti koji drmaju estradom, rekao sam, uzimaju silne pare. Zašto bi se oni izmakli da jedan Žuća iz Valjeva... to hoću da kažem. Ne, nema, tu nema milosti. Ali, igrom slučaja, ja se sad sudaram sa njima, srećemo se jer radimo za te poznate autore. Ja sam imao veliku sreću, kažem, da sam onako u taj svet ušao slučajno. Meni se u životu, ja sam vrlo srećan čovjek jer mi se dešavaju sve te neke stvari slučajnosti. Mislim, ono, neplanski, nisam sad planirao to. Sa Miranom Đurđićem koji je to vrijeme bio ovdje, smo sjedili u Kluba Brašće, pričali smo nešto, kao, mogli smo nešto da radimo. Ja sam rekao, imam neke pesme, imam neke tekstove, ja sam napisao i on je uradio tad 1000 godine kad me napusti svi. I to je meni, ja to uvijek pričam, meni je bilo stvarno jedan od najljepših trenutaka kad sam ja čuo taj demo snimak, iako nije bio ispravljan do kraja. Ali nešto što sam ja napisao je neko snimak. I onda, tako je krenulo. Inicijalna kapisla. Onda je Željko bio tu pa je čuo to, pa ajmo, mogli smo nešto. Pa je Saša Matić došao kao preko zajedničkih prijatelja. Pa sam ja uradio njemu jednu pesmu, pa smo već posljednjih 4-5 godina počeli da radimo zajedno. I to je sad već lakša priča. Sale radi muziku, ja radim tekst. On meni kaže, pošalji na taj mail pesmu.
posle toga kaže, slušaj, prošlo je, da mi novac i to je to. A se prvo radi muzika, pa onda tekst, ili obrnuto? Da, sa Saletom Anicijem radim tako što on radi muziku, pa ja radim tekst. Joksimo je čistog radio, ali recimo Milan je, kad me napustio svih 1000 godina, radio na moj tekst. Muzičarima je mnogo lakše da oni naprave muziku, da bi otežali nama tekstopiscima, a opet nama tekstopiscima je lakše da mi napravimo tekst, pa da se muzičari malo pomuče. Tako da nema pravila, ja mogu i ovako i onako da radim, ali mislim da najvažnije se ljudi poklope. Jeste, jeste, to je. I šta je sad što možemo da očekujemo od vas? Pa, iskreno da ti kažem, ja trenutno treba da izađu 3 pesme. Dve pesme ne znam niko će pevati. Sad ću ti reći zašto. Zato što Sale Matić je na odmoru tamo u Africi i pre nego što je otišao, tražio je, neki menadžer je švajcarski, tražio da pošaljemo dve balade. I ja sam to poslao njemu i sad je rekao, uzete su obe. Tako da ne znam ko će pevati. Znam da za Ildu Šaulić ima jedna balada, Slaba sam. Ona bi trebala to da radi. To je jedna mnogo lepa balada koju smo mi gađali za Cecu. I tako je, ja sam tekst i pisao gledajući Cecu. Međutim, Ceca se standardno drži Marine i ne želi da menja. I onda je to, ajde, kao Ilda dobro peva, pa smo to promenili. Inače u tom svetu napravi se pesma, nameni se nekom, a onda uleti neko drugi ili neki splet okolnosti. Ja sam pričao kako je Balkanska, koju peva Sonja Kocić, koja ima 80.000 pregleda, što je za nju fenomenalno. Mi smo nju pravili posle More tuge, radili za Severinu. Severina je u načelu uzela tu pesmu, međutim, ono je došao keba, onda ovo, onda ono, onda i onda ništa. Tako da kažem, ja, mene zazio kao, mora da mrziš kebu. Ja kao, naravno, on je upropastio šemu. Nema veze, ali to dođe gde treba. Da, tako da kažem, ja puno tih pevača lično ne poznajem i nemam neku, evo, Ilda je bila sa Šabanom, nisam išao da poznam. Prosto, ako se poklope kockice, upoznaćemo se. Ja imam svoje prijatelje s kojima se družim i lepo je, naravno, upoznati i te ljude s kojima sarađuješ. Ali, nekako, ja radije između prijatelja na estradi, sem, kažem, ovih najužih, i glumaca, više volim da se družim sa glumcima nego sa pevačima. Tako da ne znam, ja... Biće prilike i da čujemo sve to svakako, pa, i bit ćemo na vreme obavešteni. Biće, da. Mislim, ono, kažem, kad izađe tako neko ozbiljan pevač, to odmah 300, 400, 500, mi smo sa Severinom imali milion pregleda za dan. Ima jedna mnogo lepa balada koja se zove Kocka šećera, koju je Sale ostavio sebi, koja je izuzetna, jedan možda mojih najboljih tekstova koje sam napisao, ali i tu nešto ne žurim. On je sad izašao moj album, on je išao u drugom pravcu. Ja nikad ne forsiram. Ono kad proceni, može će da bude singlić. Jest, ali je sigurno balada za 10. Malo ono džibonjevski je tekst. Sad je ono što je dobro, što su se ujednačili tekstovi, više nema njive, šljive, sad i narodnjaci, zabavnjaci pevaju isto. Tako da faktički, ako se napravi tekst, zavisi od interpretacije, da li će neko pevati triler ili će pevati ravnije i da li će aranžman imati gitare ili će imati trube. Tako da tu je s jedne strane pojednostavljena priča i nama daje više prostora da neke stvari uradimo onako opuštenije. Hvala vam najlepše na izdvojeno vremenu. Ovo je bila sjajna priča i napokon smo došli do toga. Toliko sarađujemo i napokon smo došli do toga da popričamo malo i onome što ti privatno radiš. Pa ja radim puno toga. Ja kažem, stvarno ne volim da se hvalim, ali negde sam jako srećan čovjek što da mi je neko pre 30 godina nudio samo jedan segment ovoga što sam u životu uspio da uradim i rekao, ja, slušaj, ti ćeš imati pesmu koja će imati 30 miliona pregleda, ja bih rekao, jebem ti, to bi meni, ali uradio sam i neke druge stvari, radim neke druge stvari i puno radim i stalno radim i mislim da me to održava
i mislim da je neophodno, puno raditi, puno planirati, što su stari umjeli da kaže nema vremena nigdje umre. E, mislim, mora da, tako da. Mora da se radi ako čovjek hoće, ako hoće da traje. Hvala najljepše. Dragi moji, dakle, čuli ste, imali ste priliku zapravo kod nas, naravno, ekskluzivu, da malo više popričamo o onome što Miloš Smiljanić radi, a u svakom slučaju vreme je pred nama i u buduće ćemo sve one njegove radove i one najtanje delove duše moći da čujemo iz tuđih glasova i postaće hitovi kao i sve ovo ostalo što je do sada radio. Idemo na kratku pauzu, a nakon toga se vidimo ponovo. I ove godine, kraj marta mjeseca, konkretno od 23. do 25. marta, bit će održan juniorski košarkaški turnir u Valjevo. U Valjevu znamo koji su sve igrači prošli kroz taj turnir, neki već imaju čak i zapažene NBA karijere. Jedan pravi summit košarkaške mladosti iz Srbije, ali iz regiona, sedmi put po redu, pod pokroviteljstvom grada Valjeva. A danas ćemo pričati o turniru koji već ima definisane i učesnike i sam raspored zbivanja sa generalnim sekretarom Sportskog saveza Valjeva i čovjekom iz košarkaškog kluba Student Radomirom Simićem. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na poziv. Evo, osam ekipa i ove godine nešto promijenjeni učesnici u odnosu na prošlu godinu. Ima i nekih ekipa koji debituju u Valjevu, pa recite nam tačno ko će učestvovati. Pa jeste, mi otprilike informiramo te neke učesnike turnira na osnovu praćenja tih ekipa u toku godine i pokušavamo da svake godine dovedemo, da kažem, te neke ekipe koje imaju najbolje igrače i koje, da kažem, na tim turnirima ABA lige i Euro lige pokazuju najveći kvalitet. Ove godine smo mi uspeli da dovedemo ekipu budućnosti, koja je nova ekipa iz Podgorice, ekipu Cibone iz Zagreba. I naravno sve četiri ekipe koje su ove godine učestvovale na završnici Final Fora koja je održana u ABA lige juniorske, koja je održana u Laktašima. Znači, uporeda se do Crvena zvezda, Mega, Igokea i Budućnost koja je bila četvrta. Novi učestnici, kao što sam rekao, su Budućnosti Cibona. Ove godine neće učestvovati Olimpija zbog obaveza koje ima taj klub u završnici slovenačkog prvenstva mlađih kategorija, ali mi smo zadovoljni pre svega kvalitetom ekipa koje dolaze i mislimo da svake godine taj turnir dobija na kvalitetu i u najmanju ruku održava kvalitet koji je potreban za jedan turnir ovakvog karaktera. Da ne propustimo, tu su još Partizan, Valjevski Metalac. Tu su, kao što sam rekao, Crna zvezda Partizan, Mega, Budućnost Cibona i Gokea, Split i kombinovana ekipa Valjevskog Metalca i Studenta, kao i svake godine iz razloga što ipak sve ove ekipe se zasnivaju na jednoj izvanrednoj selekciji igrača i sve one, da kažem, selekcionišu igrače ne samo iz svojih gradova, nego i čitavog regiona. A mi u Valjevu, naravno, koristimo, da kažem, samo te naši igrači iz Valjeva i vršimo selekciju na nivou grada i prinuđeni smo da bismo imali kakav takav kvalitet da napravimo jednu zajedničku ekipu Studenta i Metalca koja će u tom godištu učestvati na ovom turniru kao i svaki godin. Igra će se standardno 3 dana, tako će počinje u petak 25. Igra se standardno, da. 25. Jest, počinje u petak, utakmica u okviru grupa, zatim imamo u subotu razigravanje za plasman i na kraju imamo završnicu u nedelju, znači svakog dana imamo po 4 utakmice u nizu. Ove godine 2001. godište, izlazno nekako u regionu, baš se tako priča o košarkaškim klubovima, 2002. se potencira kao možda čak i talentovanije, pa ćemo dosta vidjeti vjerojatno igrače iz tog godišta. Jeste, uglavnom u svim tim ekipama koje dolaze u razgovorima koje smo imali sa njihovim trenerima i ljudima koji su vodeći u klubu, uglavnom će biti dominantni igrači 2002. godišta. Imamo, da kažem, i neke zanimljive igrače koje će naši sugrađani imati prilike da vide poput ovog malog Prkačina, koji je jedan od najboljih igrača u regionu, igre za Cibonu. Budućnost je neka mala nepoznanica, da kažem, ali s obzirom da su sa tim juniorskim timom zauzeli to četvrto mesto na završnici ABA lige, vidjet ćemo u kom kvalitetu i u kakvi igrači će doći na naš turnir. Sigurno je da ono što je bitno pomenuti da je turnir zamišljen tako da na njega dolazi igrači koji su, da kažem, pred ulaskom u seniorske timove
i to su ovi igrači koji, da kažem, su predviđeni kao projekti s ovim klubovima i koji u nekoj budućnosti se predviđaju da će imati neki veliki kvalitet. I to se i pokazalo na dosadašnjim turnirima. Možemo da pomenemo neki igrači koji su već sada u NBA-u, poput Žižića i Bendera. Imamo recimo Jara Mazečančara koji su ove godine, odnosno 2017. bili na draftu, ali ne samo njih, ne samo te igrače koji su dostigli te neke visoke nivoe, imamo veliki broj igrača koji su sada nosioci timova u svojim klubovima, koji igraju u ABA ligi, koji igraju u ABA 2 ligi, imamo neki igrače koji su nosioci Eurokupovima poput Musinija u Ređoj Miliji, imamo Musu koji je sada otprilike najzanimljiviji igrač u Evropi, koji je nosilac igre u CD9 i igra Eurocup. Prošle godine smo imali prilike da ovdje vidimo Tarika Biberovića, koji je već sada potpisao ugovor sa Fenerbahčom, koji je rođen 2001. godine. Imali smo prilike da vidimo, ja mislim, prošle godine malog Dalibora Ilića, koji je već sada pozvan u februaru, čini mi se, na NBA utakmicu u okviru NBA All-Stara. Košarka bez granica. Košarka bez granica, ta jeste. Tako da zaista imamo prilike da vidimo izuzetan kvalitet na ovom nekom evropskom nivou i ono što je nama bitno podvući da je ovaj region, pre svega Balkan, izuzetno zanimljiv za sve te neke jake klubove i jake lige. Uglavnom košarku moramo i gledati gledati taj kvalitet liga, pre svega kroz taj razvoj mladih igrača. Jer sve ove lige koje se igraju u Europi i svetu su, da kažem, neki razvojni poligon za neke jače lige. Euroliga je, kao što vidite, pre svega se gleda kao neki razvojni poligon za NBA ligu i veliki broj igrača koji se pokažu u Euroligi već sledeće godine imamo priliku da gledamo u NBA-u. Tako da, čak i Amerikanci koji dolaze, njihova želja da se vrate. Jeste, sve to ima neku svoju svrhu. ABA liga je također postala razvojna liga, KLS je razvojna liga. Uglavnom, gledamo recimo rezultat Crvene zvezde, nije samo učešće Euroligi, nego pre svega je i dobijanje, da kažem, tih nekih mladih igrača koji su pokazali mogućnost da igraju na tom euroligaškom nivou, poput Dobrića, poput Davidovca, čak i ovog Lesora koji je doveden, koji je pokazao izuzetan kvalitet i napredak koji će izuzetno biti zanimljiv sljedeće godine. Tu je ovaj Janković. Janković i Crvena zvezda to radi fantastično. Znači, uglavnom, nije samo rezultat takmičarski i mesto koje se zauzme u nekom nagu takmičenja, nego pre svega i to šta se odradi sa tim mladim igračima i do kog nivoa kvaliteta oni dolaze, gde odlaze i da li klubovi mogu da zarade na njima. To je također vrlo bitno. Svake godine sve širi krug eminentnih gostiju koji dolaze na turnir, tako će verovatno biti i ove godine. Pa jeste, mi uglavnom svake godine imamo prilike da vidimo veliki broj skauta na našem turniru, u kontaktu smo sa ljudima iz Košarkaškog saveza Srbije, tu dolaze predstavnici klubova, veliki broj bivših igrača, skauta. Da kažem, ovaj turnir, što se tiče značaja za sam grad, ima veliki značaj pre svega jer medijski je izuzetno dobro pokriven i svake godine preko 35.000 ljudi iz celog sveta pogleda ovaj turnir preko našeg sajta, preko Facebooka, znači čuje se za ime našeg grada u celom svetu. To je ono što mu daje veliki značaj. Održava se, da kažem, u periodu kada je Dan grada Valjeva i s te strane mislim da u potpunosti opravdava svoje postojanje. Naš sugrađan Dragan Janjić, koji je scout San Antonija Sparsa, koji je i uključen u organizaciju turnira, gostujući našoj emisiji, je rekao da ovakvog turnira nema u Evropi. Pa upravo ste, ovo je možda posle tih turnira koji su takmičarski, koje organizuje Euroliga, ovo je jedan od najjačih turnira. Mi smo ove godine recimo kontaktirali Barcelonu, ali nažalost suviše kasno, oni su nam odgovorili da bi rado došli na naš turnir, međutim pošto nisu u programski uvrstili ga u ovu godinu kada su njihove mlađe kategorije u pitanju, tražili su da im platimo avionske karte da bi došli na turnir, oni bi sigurno došli, međutim to iziskuje velike sredstva koje mi u ovom trenutku nemamo. Mi u svakom pogledu, da kažem, zahvaljujemo se gradu Valjevu koji svake godine obezbedi tih 880.000 dinara koje mi koristimo za smeštaj i ishranu ekipa koja dolaze. To je velika pomoć, ali to je zaista, da kažem, samo nešto malo više od 1/3 tih sredstava koji su potrebni za održavanje ovakvog turnira. Mi svake godine kontaktiramo, zahvaljujući Aci Blažiću i Draganu Đoravčiću, mojoj malenkosti, Draganu Janjiću, veliki broj donatora, sponzora koji nam pomažu da bismo održali turnir na ovom nivou. Kažem,
Nažalost, ono što nije dalo, da kažem, neki uticaj na razvoj košarke u našem gradu, mislim pre svega na rad sa mlađim kategorijama. Mi nismo uspeli nešto naročito da podignemo nivo rada sa mlađim kategorijama u gradu, ne samo zato što nismo zainteresovani kao sportski radnici, nego i zbog činjenice da je sam sistem takmičenja u okviru Košarkaškog saveza Srbije, kada je pitanje ovaj region, prilično loš, da i Metalac i Student, da kažem, su prinuđeni da razvijaju svoje mlade igrače kroz takmičenje u regionalnom, koje organizuje regionalni Košarkaški savez Zapadne Srbije, koji su vrlo loše organizovani. Loše organizovani u smislu da mi recimo ove godine imamo 20 ekipa samo u kadetskom uzrastu u ovom regionu, a da je sistem takmičenja organizovan tako da su te ekipe podeljene u 5 grupa. Tako da bi rekli da će recimo kadeti, Studenta i Metalca ove godine u okviru jedne grupe odigrati ukupno 6 utakmica na nivou godine dana. To je stvarno katastrofalno i nedovoljno da biste mogli da razvijate mlade igrače. I s druge strane, ono što čime mi želimo da ovim turnirom pomerimo, da kažemo, neki rad kada je pitanje košarka, je upravo da ukažemo na to koliko je bitno raditi sa mladim igračima, koliko je bitno praviti selekciju na vreme, koliko je bitno poštovati tu pravovremenu selekciju, konkurenciju, da biste došli do nekog nivoa. Tako da, kažem, turnir ima značaj za grad, ima značaj za valjevski sport i mi svake godine pokušavamo da ga održimo na nivou na kom je bio od samog početka, pokušavamo možda da pomerimo da to bude na nekom višem nivou i u razgovoru sa ljudima koji nam dolaze i koji su u košarci, oni nam zaista odaju veliko priznanje kada je pitanje ovaj turnir u Valjevu. Hvala vam puno na gostovanju i da turnir bude makar jednako uspešan kao i svi dosadašnji, ako ne uspešni. Hvala vam na pozivu. Hvala lepo. Eto, poštovani gledaoci, čuli ste, da ponovimo još jednom, generali je 23. do 25. do 25. marta, 7. juniorski košarkaški turnir u Valjevu, hali sportova i jedan pravi samit košarkaške mladosti. Imaće sigurno šta da se vidi i neće to sigurno propustiti svi ljubitelji košarke koji su eto već navikli u Valjevu da mogu da gledaju izuzetno talentovane mlade igrače kraja marta meseca. Hvala na pažnji, ostanite dalje uz Promenadu. Evo, dragi moji, stigli smo i do samog kraja današnje emisije. Naravno, tu su mudroli sa Twittera, ali pre toga, naravno i pre bontona, stari rečnik, odnosno stare zaboravljene reči. Ja sam, naravno, kao i do sada, potrudila se da nađem neke interesantne, neke manje poznate, a sada ćemo da vidimo, odnosno vi ćete najbolje znati da li su vam poznate ili nisu, da li ih znate i naravno da li ćete ih upotrebljavati u budućnosti. Prva reč za danas jeste anterija. Verujem da oni koji se bave folklorom zaista znaju šta je to, jer to je zapravo deo narodne nošnje, a u suštini to je haljina, gornji deo haljine sa rukavima, tako da anterija znači to. Nakon toga, bagov znači ispušten duvan u luli koji se udaranjem istresa. Ja ne znam koliko ljudi danas poznajete koji puše lulu zapravo i na takav način neko bi rekao da se truju, ali eto, to je bilo jako interesantno bar meni da znam kako se ovo na kraju krajeva zove. Nakon toga reč bekeljiti se. Bekeljiti, rugati, biti bezobrazan, biti prost i tako to. Kerebeči, onako iskeziti se nekome, verovatno znate šta znači. E sada, na ove kao modernije malo reči, uglavnom su turcizmi. Prve za danas je aščija, dakle to je kuvar ili gostioničar, tako da to je to. A buljuk nečega, u suštini to znači četa vojske, ali mnoštvo ili gomila nečega. Ima buljuk stvari koji treba da operem ili ne znam nije šta. Buljuk ljudi koji u gradu ne mogu da prođu. I sam kraj, ostaje nam reč gradina ili bašta ili vrt. Dakle, vrt, brašta, bašta ili gradina. A sada da vidimo kakvog su raspoloženja naši twitteraši ovog dana. Bulbasaur kaže ovako, šta hoćeš da ti kupimo za rođendan? Pare. Eto ti ga sad. Druga reč za danas, odnosno drugi tweet. Umorni lav, koga obožavamo, kaže ovako, Laza Kostić dok je patio napisao je najlepše ljubavne pesme, a ja se ugojio 12 kila. Ili neko ode u totalno drugu krajnost i smrša 12 kila. Stamena kaže ovako, kažu da su žene najopasnije kad ćute. Ja sam najopasnija kad ne mogu da jedem.
Evo to, eto ga, eto ga. Prepuštenica, kaže ovako, nego koje su to godine kad mator poludi, ne bih da me uhvati nespremnu. Neko kaže, lud se rodiš otprilike. I za sam kraj, Prangija, koji kaže ovako, jeste pili šta? Nisam. Pogledajte moju ruku i recite koliko prstiju vidite. Koliko prstiju vidite? Da, to je Prangija koji je totalni car, ako mene pitate kada su mu drole u pitanju, nije ni čudo zašto ima toliko pratilaca. A sada smo stigli do bontona, dakle izabrala sam za danas način odevanja, što je jako diskutabilno. Uvek ćete komentarisati kada vidite da neko ne pripada toj nekoj društvenoj normi. U suštini pratimo trendove, ličimo jedni na druge, što je velika greška. Međutim, naći ćete nekada u situaciji da nije vam jasno kada na neki događaj idete, zašto u neki restoran ne možete da uđete u trenerkama, zašto vam je potreban određeni kodeks oblačenja. A sada, zanimljivo je šešir. Šešir je u posljednje dve sezone postao totalni hit među ženama posebno. Muškarci manje više, to su više kačketi. Ali evo da vidimo kada se nosi šešir. Ovako, žena treba da nastoji da izabere šešir koji će biti u skladu sa njenim licem, tenom i najvažnijim delovima garderobe. Nije preporučljivo da se nose ekstravagantni šeširi, jer takvi modni detalje uvek skreću previše pažnje i mogu da imaju dejstvo koje je suprotno od željenog. To Lady Gaga ovo nije čitala Bonton. Prilikom izbora odgovarajućeg šešira treba da se opredelite za one koji pristaje vašem licu i koji je za nijansu svetlije boje ostalih delova odeće. Ovo vidite, to nisam znala. Dama nije obavezna da skida šešir u društvu, dozvoljeno je da ga zadrži na glavi i u zatvorenoj prostoriji, jer znate ono, kao ne treba nositi na kapu, ne znam, nija šešir na glavi kada uđete kod nekoga i uvek je to neki duboki naklon. Tako da to je to. A što se tiče šešira, ono što je potpuni hit, koliko mogu da vidim i na društvenim mrežama i po modnim časopisima, jesu oni šeširi koji imaju preko mrežicu. U suštini, to su oni šeširi koji se nose na sahrane, ali bože moj, mi sve prihvatamo sa zapada, što ne bi i šešire. Tako da, dragi moji, to je bilo to što se tiče današnje emisije. U svakom slučaju, vi dobro znate da mi planiramo dobru zabavu i za sutra, za sredinu nedelje. Imamo toliko tema da odradimo, a ukoliko se vi setite nečega interesantnog, zanimljivog, što vredi da se pogleda, naravno, kontaktirajte nas. Ostanite uz vaš VTV i mi se vidimo već sutra.